Dobar dan, na jednom mjestu, to je... Sad su mi rekli da će ovako isto da bude u Parizu, tako? Pa veoma slično. Neće se biti iste pitanje. Najsavremenije. Ja ovo tamo jedva vidim, a ne da pogodim način. Da vam kažem samo nešto. Da mi niko ne zameri. Uzdamo se mi u ove naše borce i vjerovače i možda i ženski boks da nam donese taekwondo i tako dalje, a se najviše uzdamo u vas. I znam ja da je to muka na vašim leđima i plećima. Nema pritiska. Neka tebe. Pritisak je uvek na najboljima. Nemojte da budete najbolji i onda nema pritiska. Ali samo da vam kažem, ako se sećate i posljednji put mi kad smo govorili o objektima i onome što je potrebno, pa kad nismo imali skoro ništa, pa pogledajte sad kako imamo. Bio malo pritisak i na meni. Tako da, mi moramo da donesemo 10 medalja iz Pariza, najmanje. Inače, Bože, nema povratka. Ja sam mu rekao, završio nešto, išao u bolnicu, glumio je da mu nije dobro. I ja ga pozovem, leži on tamo, ja ga pozovem. Pa sad si našao, Bože, da ideš u bolnicu. Sad si našao pre olimpijade da ideš. Pa idi posle olimpijade, radi što hoćeš, nemoj pre olimpijade da ideš. Bilo bi dobar memorijal. Dobro, je vam nešto nedostaje ovde? Ne, ovo je zaista na svetskom nivou. Baš smo se i šalili kad smo došli ovde za ZEA, kao da smo došli u inostranstvo negde na pripreme. I zaista smo ponosni da imamo ovako jedno zdanje. Mislim da smo i mi, evo i moji Zoranin, no ime svih strelaca i Andreja je tu, zaista vam su vam zahvalni. Mi smo godinama slali... Ja sve prezimena znam, ja ne znam... Arsović, svako... Mikir, da. Svako prezimena znam. Samo po imenima, ajde, Zoranu znamo, ali sve drugo samo prezimena. Zaista vam zahvalni na svemu što ste nam i za naš sport uradili i ovu streljanu koju ste nam zaista na svetskom nivou. I ja, eto, kao jedan od 14 medalja sa olimpijskih igara koju smo doneli u ovom sportu, zaista smo zaslužili ovako nešto. I... Možete li do 17? Sad. Možda. Da. Znam ja šta pitam, kao što vidite. Uradio sam ja pripremu, pa su mi rekli maksimalno je 4, a da. Minimalno je 2, ali tako su mi rekli, ja kažem, nikad ne znaš, možda bude i 0, ni da, nije i... Pa i mi smo sport koji od Seula 88. donosi medalje sa igara. Ali 3 kad biste doneli, ja bih bio najsrećniji na svetu. Da vam kažem, donesete 3 medalje. Ja pravim posebnu večeru kao u onoj balskoj sobi samo za strelce i za sve ljude koji su s vama radili. Samo za vas pravimo, a onda dolazite i na sve ono sa svima drugima. Samo nam 3 medalje donesete iz Pariza. To nam je... Postalo je, olimpijske igre su postale, i dobro da ste to rekli, postale su pravo takmičenje nacije i više nego ikada se to takmiče nacije, ne samo... pojedinci. To jesu i vaši pojedinačni uspesi, ali to je uspeh za celu zemlju. I svaka medalja zlata vredna. Mi sad podižemo za zlatnu medalju na 200.000 evra nagradu, što mislim da nije beznačajno za bilo koga na svetu. Tako da i to je... Tako da se sa zlatom vraćate. Nemoj ono između trećeg i četvrtog mesta. Ovo je pritisak na njemu. On je najnervozniji zbog te odluke da to platimo toliko. A kao što znate, ne kasnimo ni dan u tom plaćenju. Vi donesete medalju, dan sutra imate pare. Dan posle imate, dan sutra. Šta ćete? Mi se nepismen postavljamo. Svojim bavimo iz ljubavi i... Znam ja to, ali da vam kažem, lepo je i kad dođe. Svi joj imate porodice, a morate da ulažete i u budućnost i morate i u buduće da se koncentrišete i da radite i tako dalje. Tako da, ko su nam najgori konkurenti? Zavisi u kojoj disciplini. Pa, uglavnom Kina, Evropljani, Koreja, Indija. Azijati su baš. Kina, Indija.
kako napreduju u šahu, tako napreduju u streljaštvu i ovi Koreci još i u streličarstvu. Da. Dakle, napreduju da, nevjerovatno. Napreduju nevjerovatno. Ranije se znao mora doći sa prostora bivšeg Sovjetskog saveza u šahu, ovako onako sad Kinezi, Indici u nebo odošli, tako i ovde u streljaštvu. Dobro, koliko se naših strelaca plasiralo u Parizu? Troje. Samo vas troje. Imali smo velike stative, što kažem, u nekom fudbalskom žargonu. Mislim da je trebalo biti minimum šestoro, ali sticajem okolnosti tako se dešava. Ali to ne znači ništa, gospodine predsjedniče. Znate, mi smo i na prethodnim olimpijadima nastupali sa manjim brojem strelaca nego što sad se ide u Pariz, pa smo donosili i po obe medalje. Tako i ja sam optimista kao vi i nadam se da smo svi optimisti ovde. I ono što bi vam, evo, Damir je malo prepričao, znate, svi smo imali neke snove kad smo, jedan od velikih snova mojih je bilo da država Srbija napravi strelište kao što je ovo. Jedan od, da su mi se sanje pretvorile u stvarnost. Bilo, ne meni, nego ja sam već stariji i tako dalje. Nije ovo bilo tako teško. Da, ali imamo još jednu molbu, evo prema vama, znate, sesijom se bio je vaš rođendan kad smo bili na sastanku 2018. godine i bilo je pitanje... Nisam dobro slavio, da. Niste, da. I bilo je to vezano za strelište Careva Ćuprija. Da. Gotovo smo sve završili. Imamo, evo, gospodin ministar Gajić, uz veliku njegovu podršku i saradnju i tako dalje. Imamo još jedan mali problem oko izdavanja građevinske dozvole, odnosno nosioca investicije toga objekta, pa da krenemo, ako Bog da, sledeće godine u tu priču. Da. Jer je problem sada, ne može se... Ima i strelište na Mirjevu. Ja sam vaš kolega. Koliko u parama, pa mi recite? To je oko 4 miliona evra. To je bilo prošle godine planirano u iznosu 458 miliona dinara. Što znači biće 5 najmanje, ali dobro. Sad to... Zbog cena građevinskog materijala i... Mislim, papiri su svi gotovi, izuzimajuće građevinske dozvole, što sad ja sa gospodinom Gajićem sam u kontaktu. Rešimo. To je ministarstvo valjda za javna ulaganja, koliko sam shvatio. To će ministar Gajić. Ministarstvo za javna ulaganja to radi preko ministarstva za infrastrukturu. Ja mogu vam pokazati kako će to izgledati. Kompletan projekt je gotov. Ako želite da vidite, ima tu jedna tabla mala, samo da pogledate. Da, pogledat ćete. Da. Samo da mi kažete šta je najvažnije da bih znao kad vas vidim tamo, onom, one su uključene od minut dva ranije ili tri minuta ranije. Šta je najvažnije, po čemu ja da vidim kada se nadam? Umem ja da brojim ono i kada oni sabiraju koje mesto, toliko umem. Nego da mi kažete kada vidim da ste u formi, da ste koncentrisani, kada se sekiram. Koji su to znaci? Ne treba da otkrivaju da drugi ne bi znao. Pa ne vidi se to, to je malo tajnica. Da. Tajnica. Neka je, dobro, neka. Uvek predsjedniče sekiracije u sportu. Da. Nikad. Kako se ti ne sekiraš nikad? A to vam izgleda. Kako tvoji odbojkaši... Kvalifikovali su se. Kako god neće da prođe. Kakav god. Joj... Da nije Nikole Grbića bilo, ne bi imali uopće. Da vam sad nešto... Da nije bilo Nikole Grbića, pobedili bi mi Poljsku pre tom. Zbog Nikole Grbića nismo pobedili Poljsku. Da vam ja to kažem. Ali dobro, on je, ja ga zovem, i sad vi ne. Znaš li, Zorane, koliko smo para dali za rukomet? Znam. Znaš li da smo to dali dvostruko više? Znam. I opet nismo prošli. I tako. Ovo u odbojici je bilo loše ovoga puta. Dali smo toliko para, potrebno još para da damo, samo nemojte da mi kažete da je bio neki problem tu i tu. Da, bit će. A onda se ne javlja negde. Ne može da ga dobijete 3 sata i tako. Tako to ide. Ali javio sam se kad smo prošli. Čim smo prošli, nisam mogli živiti od njega. Da. Tako to ide. Ali dobro da vam kažem, sport. Razumem ja sport je... Naravno, nisam... Niko nije baš kreten da to ne razume, ali hoću vam kažem koliko nam je stalo. Reprezentativni sport je toliko važan za promociju zemlje. Sve se nadam da ovi naši nekim čudom večeras nešto urade. Ne smijem ni da kažem ništa. Jedino što, pošto mi zajedno gledali,
I onda dođe Vukan i on ume još da stisne pesnice ovako, kako se stiskaju pesnice, nego ih on ovako, onako mali ovako ispred TV-a i kako je stisnuo pesnice, ovo je dao gol. Sad on misli da je to zbog njega dao gol. Što je stisnuo pesnice, sad će kaže celu utakmicu ovako da drži. Da. Da, tako da, dobro. Ja vas molim samo da znate jednu stvar. Mi smo vam beskrajno zahvalni. Onoliko koliko je mogla država se odužila, odužit će se još više. Ali vi ste toliko učinili za našu zemlju, kao što rekao ste, to već 30 i nešto godina traje. Uspeh u ovom sportu je nekako obavezan i podrazumevajući. A ja vas molim da se postarate za te tri medalje Andreja, Damir i Zorana i da nam ih donesete. A onda posebno sve organizujemo. Smislit ćemo mi još nešto. Ako budu tri medalje za dodatni bonus na onih tri puta po 200.000, da budete još zadovoljniji. Hajde da vidim kako to treba izgledati. I možete vi sada pucati ovdje? Hajde da vidim. Hajde da vidim kako to izgleda. Samo kako to izgleda, ali stvarno kako se pripremite kao za to tamo. Gde nam je samo ovo? Evo, ovo je taj projekat. Crveć upri kod hipodroma, kod kovnice na ovce. Tamo kod Baskovog terena. Delim, tako je, da. Ovde levo je kovnica. Kovnica novca je... A bo, super, najlepši deo. Prema Topčidarskoj reci. Tako je, da. Ovde je, jeste, znam. Pored hipodroma, to je objekat koji... A mi ćemo i na Mirjevu da radimo. Da rekonstruišemo. Tako je, na Mirjevu je veći prostor, tamo ima 8 hektara zemlje površine. Ovde je 2,5 hektara je na ovoj lokaciji. Da. Ok, hvala vam, video sam sad. Hvala, pogledat ćemo to i uradit ćemo to. Andreja, ti si opremljena za to, možeš da pucaš. Da, ja mogu, moja puška je ovde, možemo da... A ti, Damire, mi šapneš kako, da... kako se spremila za hitac. Može? Može. Mi smo uvek pričali kako kuburimo sa Streljanama. Vi ste prvi koji su nas... Sada ako bude, ako Bog da, ako bude sve u redu, pa završimo i ovo ovde imate, završimo Carevo Ćupriju, završimo... No pressure, Andreja. No pressure. No pressure. Na koliko metara je to? 50 metara. Ja to ni ne vidim. Jeste zgodila metara? Na između osmice i devetke. A možete i ovdje gore, pogledajte, mislim da je bolje. A između osmice i devetke. Da, u stvari ovo je 19. Je li to dobar hitac ili? Za mali kalibar i nije, ali može da prođe. Mislim da je zbog publike, stvari koje nema. A to kad je mali kalibar, onda treba da bude... Pa veće je meta, pucamo na 50 metara, pucamo pravim mecima, a vazdušna puškom pucamo na 10 metara, dijabolama... Koje su nam, možete da me naučite samo koje su nam discipline najveće šanse za medalju? Vazdušna puška, kalibarska puška i pištolj Zorana i Damir što pucaju vazdušno. Znači, dobro, vazdušna, malokalibarska i pištolj. Koliko ukupno disciplina učestvujete u ovoj na olimpijadi? Nas troje četiri. Četiri. Pet. Lazar. Lazar. Ukupno pet disciplina. Ukupno pet i pištolj i malokalibarska puška. Možemo li tri medalje? Ja se uviđa da može. Andreja. Ali sa ovim novim središtem... Što sam dobar trener. Malo desno gore i... To je to, jeste. Ugotim desno. Hajde, ovo se zove. Mi smo ovde. Boža stao tu na sigurno mesto. Ovdje ćeš još malo samo. Božo, kako ćemo se... Ovo nije to. Ovo nije to. Što se pomerite, momci, što se malo pomerite? Ovo je vazduška, ne može biti.
Zorana, nema pritiska. Uf, malo dalje. Ajde još jedan. Samo vrati se pažu, ljudi, kako je... Samo pomenite, molim vas. Kako je mirno stoji Luka, nevjerovatno. Da, nevjerovatno. Kako mirno stoji Pišta. Nevjerovatno. Ovo je bolje. Da. Što je probat? Ovo je bolje. Ne? Neću, ne umem. I sramota me zato što bi mi ovako drpala ruka. Ma već. Zašto se sećam kad sam pucao i u vojsci i sve drugo, dakle... Ajde, ono ima smisla kad zalegneš pa pucaš, a to kao držiš gore pištolj, ovako ti drhti ruka, to nije od težine, to je od, otkud znam čega, nije... Još ja više volim teži pištolj, ja više volim naše CZ-99 nego ovo je od polimera pravljene gloki i tako dalje što nose ovi moji momci. Zašto mi bolje legne kad imam ručerdlane ruku, dakle, ali svejedno ti drhti ruka. Njoj stoji mirno, nadrealno. Nisam ovo vidio u životu. Božo, košarka je 28. jeli, jula. Sa Amerikancima. 28. U Lidu. 2 sata, ali... Sat vremena brzim vozom za ovim, za Brisel i Englesku. Brisel je najbolje vakana. Da. A gde? Šatoru. Šatoru je blizu Lidložu. Nismo ni mi u Parigu. Samo Šatoru prelepo mesto. Slučajno sam prošao jedan put. Išao... Da. Novo lepo mesto. Mnogo lepo mesto. Juče su naredili, rekao sam Aleksandru u ministarstvu, idozvanju poslala sam svima danas. Zašto? Ne bojiš vam ovo bio prekakve dana. Ali ja stvarno mislim da i za vas možda bolje da budete u malom gradu, koji je sladak, koji je prelep, ima divan centar mali, ali je... Imate mir. Imate mir da se spremite. Ti, Damir, i tvoja priča od kako su te svi svojatali do svega onoga što si za ovu zemlju uradio, stvarno, Zorane, da ne pričam, ja i Andrej, ali i svima drugima, ja... Dosenić i svih drugih koji su napravili velike rezultate, nema šta. Svakog ja znam ko je medalju donosio. Mnogo sam srećan kada vidim što uspevate. Izvinite što sam vas zadržao. Trenirajte, moći ćete uskoro i u Carevoj Ćupriji i na Mirijevu. Moram da proverim šta smo za Boru radili, ali dobro. Da malo imate bolju infrastrukturu i da malo ovih klinaca napravite, da možemo da se bijemo sa Kinezima i ostalima u godinama koje dolaze. Hvala vam na svemu i sve najbolje želim. A ja vas čekam i na posebnoj Balskoj večeri. Hvala. Moramo prvi da prođemo gore, da bi smo mogli. Da, jeste. Vidim ja sve. 540 kvadrata, teretana je namenjena podeljena je u nekoliko zona, weightlifting zona ili zona slobodnih tegova, ono što inače je olimpijski program i što sportisti vole. Jedan deo je ovde, centralni deo fitnessa je namenjen za uvodno pripremni deo treninga, za funkcionalne stvari, tu su čak i neki trenažeri za razvoj snage, brzine. Samo da vas pitam, Nemanja, ovde dakle dolaze svi, dakle i džudisti, i rvači, i tekvondisti, i strelci, svi dolaze u ovu teretanu. Oni svi u svojim već prostorima imaju male fitnesse gde mogu da obave zagrevanje, neki deo treninga koji im je potreban, ali generalno timski deo treninga, ovde je kompletna infrastruktura potrebna. Teretane koje su tražili u svojim delovima, sa tih igrača mogu neometano da urade trening bez čekajući određenu spravu i tako dalje. Tako da je teretana prilagođena prvenstveno vrhunskim sportistima, što ne znači da ne može i rekreativac uraditi trening. Super. Super. Ja mislim, ja sam gledao i sad sam rekao Siniši, pošto je kukao,
kada sam molio da to uradimo, pre svega zbog onih koji nam donose najviše medalja, na koje nikad ne obraćamo pažnju, dakle, rekao da uradimo ovo, pa 20, prvo je bilo 10 miliona, pa 12, pa 15, pa 20 sa opremom, a sad smo mnogo srećni kada prođemo i kad vidimo kako izgleda. I kad vidim da sportisti uživaju, kad lekari uživaju, sestre uživaju, kad su zadovoljni, srećni svi. Kad pitaš jednog Damira Mikeca koji ti kaže, ej, srećan sam, sad mogu zovem iz inostranstva, dođu ovdje, imam bolje uslove nego oni. Bili su nam iz Francuskog INSEP-a i dok nisu ušli ovde, bili su rako skeptici, ali su se oduševili, prošli su samo i baš su bili zadovoljni. Sad kad budemo uradili još i ovo tamo oko EXPO za vodene sportove, nacionalni stadion, onda u svemu ćemo da imamo infrastrukturu. Onda bismo sa još jednom ili dve zemlje sa Mađarskom i još jednom zemljom mogli da se kandidujemo stvarno i ozbiljno i da pobedimo u kandidaturi za olimpijske igre. Samo da moramo, mi moramo još da izradimo, nemamo još dovoljno snažnu infrastrukturu, kad to budemo uradili, onda da se kandidujemo. A dobro, hvala što ste objasnili hvala. Sve. Hvala mnogo. Kud sad idemo? Sportiste koji osvajaju medalje po većem. Uvek vidite sve rezultate, ali ja sam zadovoljan da su ti sportiste srećni. Videli ste strelce, naše legendarne strelce, dakle i Zoranu i Andreju i Damira. Verujem da će nam doneti medalje. Kažu da su izuzetno zadovoljni. Mi sad ćemo radimo i Carevo Ćupriju i Mirijevo. Za sve, znate, za boksere ćemo radimo posebnu dvoranu. Ovdje vam i tekvondo, i rvanje, i judo, dakle drugi borilački karate, koji više nije olimpijski sport, ali na veoma sport koji nam je doneo mnogo medalja, dakle, na različitim prvenstvima i tek verujem da moramo dalje da gradimo infrastrukturu, još mnogo, mnogo toga moramo da gradimo i radimo. Država zaista pristupa ozbiljno svemu što radi, pa naravno i ovome, i to će doprineti boljem zdravlju nacije. Evo, da navedemo judo kao primer gde je stavljen u škole ovaj sport, zahvaljujući državi, judo savezu Srbije. Jeste, ima nekoliko tu entuzijasta koji su radili vredno i Zvezda je pravila velike uspehe u judovu, ali na mrvanje i dalje donosi najveći broj medalja na evropskim i svetskim takmičenjima. I grčko-rimskim stilom u poslednje vreme i slobodnim stilom, tako da i boks se vratio posle, rekao bih, 30 godina kliničke smrti. Boks se vratio, naročito smo jaki u ženskom sportu, a Basov koji nam ide od muškaraca na olimpijadu je u mnogo teškoj kategoriji. A prošao je u višoj kategoriji od sobstvene težine i to je onako mali hendikep, ali on je veliki znalac, pa se nadam da će moći također se bori. Dobrodošli u medicinski sektor. Ovo je, da kažem, univerzalni deo za oporavak sportista koji ima tri bloka. Moji saradnici, načelnik Đorđe Batinić, ovdje je zaokupljen ovim novinarima, tako da je to dobro, gospodine ministre. I Katarina Milosavljević, glavni terapeut, će vam samom predstaviti sve mogućnosti koje mi za naše vrhunske sportiste ovdje imamo. I mogu da kažem generalno da je po mom mišljenju ovo po svim svetskim standardima, znači imaju potpuni servis kao da se nalaze ili u Sjedinjenim Američkim Državama ili u Kini ili u Rusiji, apsolutno. Ja sam bio po svim tim centrima i znam šta pričam. Tako da je ono što je sigurno da imaju sve mogućnosti. Katarina, možda nešto da kažem o terapeutskom delu, pošto to bolje zna od mene, tako da... Katarina, dobar dan. Dobar dan. Kao što je rekao profesor, imamo najsavremenije aparate
Jovana je naša odbojkašica, trenutno je na tretmanu za oporavak, imala je povredu prednjeg ukrštenog ligamenta i malo pre trening da se oporavi. Imamo ekstenziju kičmenog stuba. Koliko dugo traje povreda? Pa nije bila preterano ozbiljna, bilo je samo istegnuće, preparacije. Ovdje imamo ekstenziju kičmenog stuba, shockwave terapiju. Tamo imamo Indiba terapije, to je nešto trenutno najbolje u fizikalnoj medicini. Imamo lasere visoke snage, ja vas troje da pitam, jeste vi zadovoljni? Ja sam prezadovoljna. Ja sam prezadovoljna i naši sportisti. Svi smo jako zadovoljni. Svi su kao najbolji centri na svetu. Apsolutno. I hvala vam za to. Hvala vama. Ja sam srećan da neko hoće nešto lepo da kaže. Uglavnom svi imaju. Hvala vama i srećan rad vam želim. Vama brzo oporavak i sve najbolje vam želim. Probleme i možda će da bude i za njih od koristi, ali za sportiste ima i tekako mnogo razloga da se primenjuje, kako u pripremi za takmičenja, tako i za ovaj oporavak od napada. Za one koji nisu klaustrofobični. Apsolutno, da. Što je klaustrofobija, drugo može da bude problem sa izjednačavanjem pritiska, ali naše nisu, tako da tu su glavni odgovornici biti, pored moje malenkosti, dr. Maletić i dr. Čavarkapa, koji su znači naši budući subspecijalisti iz ove oblasti i tu je zavod uložio zaista u njihovu edukaciju, tako da super. Imat ćemo sigurno na moj krivo. Imamo i krioterapiju tu, znači hlađenje. Da vam uđeš u ladno, u minus, jest, beskonačno. Da. Tako da, to je izračoško. Ko nov? Apsolutno. Hvala vam na svemu, hvala na svemu što radite. Da nije stvarno pomoći države koja je ovo kupila i spasla. Država kupila, država mora i da održava. Hvala vam i srećan radom želim. Hvala vam na svemu. Idemo sad ovam. Idem dobar još danas. Da pitam kukolja, da? Jesi te? Very pleased to see you. Mr. President. Great honor and pleasure for me. Pleasure is all mine. And congratulations, because this is one of the beautiful judo dojo in the world. Many thanks to you. Many thanks to you. And thank you very much for being with us. Thanks thank a lot. Jesi da pokažeš nešto? Može, može, a? Hoćete da me bacite mi, jednom? Mi. E, a? Ono jednom. Mi kad se posvađamo, on mi uvek preti. Ajde pokažite nešto. Pre svega, predsjedniče, zaista danas je veliki dan. Samo pitam njih, vam se sviđa ovdje, ali pogled lep za one koji... Dobro, i sa zvezdom si uspeo mnogo. Predsjedniče, pre svega htio bih da vam se zahvali u ime svih sportista, trenera. Danas je ovdje predsjednik upravnog odbora, predsjednici svih regiona. Želimo da se zahvalimo jer ste vi nama obezbedili da ostvarimo svoje snove. Da od 36. godine, od kada judo postoji prvi klub, mi danas imamo našu nacionalnu kuću. Ovim putem želim da vam u ime svih sportista prenesem njihovo, a to je da vam obećavamo da ću biti još bolji. Ove godine na olimpijskim igrama imamo 6 plasiranih sportista i prvi put u istoriji smo se plasirali ekipa. Ali je teško da jednu medalju donesemo. Teško je, ali imamo šanse u svakoj kategoriji. Mislim da će taj dan... Mnogo je teška konkurencija. Dati sve od sebe. I htio bih da kažem da smo ove godine u novoj olimpijskoj disciplini bili treći u Evropi ekipno, što je prvi put u istoriji, a to smo sve uspeli pre svega kontinuirati pomoć od 2012. godine. Gde radite? Gde radite? U kom gradu u Francuskoj? Parizu. Sve u Parizu. Sve u Parizu, krećemo od 27. do 4. 8 dana traje. Samo da budu motivisani, samo nek se bore. Pa kako svi su motivisani, mnogo vam hvala što ste došli. Ajde, i imamo veliku čast. Ajde, može, ajde, evo. Ajde da vidim ja tebe. Ajde, Todoro. Ajde. Ovo je naš ambasador inače u Bosni i Hercegovini, do skoro je bio ambasador u Mađarskoj. Moj prijatelj veliki Ivan Todorov. E, baš si njega našao, čekaj, samo ga baci, molim te. Samo ga baci.
samo da bacim u mene što Nemoj ja. Stari. Karegoši i mene. Da se branim. Kaže, mene ubio ko sniko, pravice. Čestitam ti. Još je u formi. I aj sad ga smeni tamo. Predsjedniče, da li možemo jednu family foto sa svim sportistima? Molim vas. Ajmo jedan family foto svi zajedno. Ajde, stani to. Predsjedniče, molim vas, jedno. Ne vas. Ajmo svi u predsjednika. Želim svima mnogo uspeha i onima koji idu na igre i onima koji ne idu da idu u buduće, da se borite. Hvala svima koji trenirate. Dan. I vi ste se skinule. Šampionke. Tako mora. Vidiš, još su u formi, znaš, nema... Nismo mi završili još priču, imamo još fore. Ali su baš u formi, nije... Je li vam se sviđa ovo, Gale? Ovo je najlepši objekat koji sam ja obišao. Stalno idem na neke pripreme i stvarno, predsjedniče, ono što smo hteli, to smo dobili primer. Možda uz još jedan hotel smeštaj neki kapacitet koji bi zadovoljio, možda jedan od najboljih centara na svetu, garantovano. Pogled vam je mnogo lepo odavde. Sve... Mi smo prvi birali, znate. Sećate se kako smo počeli priču, preko Tekvondova, tako da smo prvi birali.
Da vam kažem, ne bi bilo čitavog ovog objekta da nije bilo vaših medalja i Galeta i njegove borbe da se to dobije, obezbedi, a tekvondo nam je mnogo doneo. E sad ja ne znam ni šta da tražim, ni šta da pitam za naredni period, ali bit će valjda. Mi se nadamo. Ja sam Tijanu uhvatio na jedno mesto po usput, pitao, pa se sve nadam da će da bude. Znate kako, olimpijske igre su drugačije igre od svih takmičenja, ali nijedno nismo otišli da se nismo vratili medalje. Da ti kažem, Milica uzme pa na početku povede, pa onda to održava nekako do kraja. A Tijana me maltretira do poslednjeg trenutka, razumeš, da tačno se nerviraš, da više ne znaš šta ćeš sa sobom. Sve u jedan poen. Da li će sad ovde ili će u glavu, pa različito bodovanje ovde, jedan ovde, tri, pa stani ovako, onako, majko, rođena, se nerviraš do poslednjeg sekunda. Sad smo vam doveli još jednog Perišića Aleksandru. Tu nema nerviranja, vidjet ćete. Sve se vidi od početka. Od početka do kraja. Ko je Aleksandra? Ko je Aleksandra? Ove. Aha, dobro. E, moram nešto da ti kažem. Ja imam crni pos u tekvondu šesti dan, al' tako? Tako počasni. Je, tako, počasni. E, daću ti ja. Šesti dan. Daću ti ja počasni. Da, znao sam. I tekvondo, i judo, i sve nije ostalo judo, što će da ti pomogne, da. Oko kog sporta se predsjednici najviše nervirate? Ma ne, oko svakog se ne nerviram se, nego sam, kako, ja nerviram se, dobro ste rekli. Nerviram se, navijam za naše. Ovi ljudi predstavljaju sebe, ali oni predstavljaju našu zemlju. Svako od njih nosi našu zastavu. Ti ljudi predstavljaju našu zemlju. To je, znate, kad idete na olimpijadu, na evropsku i na svetsko prvenstvo, vi predstavljate Srbiju. I ta svaki građanin ove zemlje, kako da se ne nervira? Ovo se vi ne nervirate. Ja gledam po tamne, Vukan 7 godina ima, po tamne mu ručice koliko on stisne one svoje pesničice, ne bi li neki naš dao gol ili ubacio u koš ili ne znam šta sve. Kako se ne nervira? Ovi ljudi se bore za našu zemlju, za nas je to prestižno takmičenje, hoćemo li biti uspešniji od neke druge nacije ili nećemo. Šta smo uradili u prethodne 4 godine, smo uložili u nešto, nismo. Kako se ne nervira? I da vam kažem nešto, normalan čovek se nervira. Oni koji se ne nerviraju, kojima je sve jedno, od tih nema ništa. Taj niti će da želi mnogo uspeh, taj niti mu je mnogo stalo do bilo čega, niti bilo šta drugo. Ovako kad se sekirate, kada lestvicu postavite visoko, onda ćete da radite, da se mučite, da se borite, da želite da postignete taj rezultat i na kraju da ga postignete. To sve jedno mi je, to pošto mu je sve jedno, tu nikad rezultata nema. Što pitajte ove šampionke, ili im sve jedno? Pa nije im sve jedno. Tresu im se noge kad izlaze, brinu, tek se osete posle 15 sekundi, 20 sekundi, što bi ja rekao, na terenu, dakle u parteru, tek se posle toga osete da su svoji na svome, a naravno da brinu. Kako? I da se nerviraju. Kada recimo novinar Slobodan Stupar za naše reprezentativce i selektora kaže... Molim vas, nemojte, neću politiku, neću kvariti ništa. Suviše je lep dan da bi pričao o glupostima. Imamo li nekoga uskoro za medalju? Oj, nemojte tako. Koliko vas planira? Imamo 6 kvalifikovanih, 3 tekvondoista i 3 paratekvondoista. Dobro. Mi računamo bar paran broj, sada će biti 2-4, vidjet ćemo. Pa ne isplati se do Pariza bez nečega. Slušajte, ja sam rekao ovima dole strelcima da od njih očekujemo da budem fair najviše medalje. To su 3 medalje koliko se nadamo u streljaštvu. Samo bez pritiska. Prema šta ti je vreme? Šta vam je mislimo njima, sa pritiskom? Pa pritisak, tek sa pritiskom će napraviti rezultat. Ne vredi ga. Bez pritiska ne vredi. Znaš li ti koliko puta ja njega maltretiram dnevno? Znaš koliko puta, da. Puno. Do 10 puta dnevno. I svaki dan vršim pritisak. Jer kad ne vršiš pritisak, onda će da ide 16 puta godišnji na godišnji odmor. A to nije na godišnji odmor, nego da pobjegne od mene. Samo da imaš u vidu. E, zato svaki dan po 10 puta pritisak, a žali se upravi vodovoda. I to stvarno mislim. Ako nisi naučio da izdržiš pritisak, onda i nema rezultata. I nema filozofije. Pa trči, možda trči šta hoće, samo ono što mu se kaže da moramo da uradimo, to moramo da uradimo. Možda trči šta hoće, kako hoće. Pisao sam molitvu. Predsjedniče. Divno je to. Ovo je poklon od svih olimpijaca, osvajača medalja i paraolimpijaca i trenera. Svi su se potpisali ovde, tako da ovo cele tekvondo asocijacije. Hvala mnogo.
neko jednu fotografiju. Naravno, hoćete ovde svi zajedno sa tako tražiti. Možete, možete. Ajmo tamo, pa stavimo. Staćemo ovde. Sportisti, dođite ovde, dođite. Hoćemo da vidimo da li mogu tako. Dečaci, vi možete prvi red ovako na, kao futbaleri, samo da ne prođemo kao futbaleri. Dole, dole. Jel imate ovako mesto? Dečaš, ajmo na koleno, na koleno. Dečaci, na koleno dole. Da, tako. Dođi ovde. Lave. Dođi ovde, Stefane, dođi ovde, imaš više mesta. Jel možete ovako dole? Može. Mogu ja pored predsjednika? Možeš. E, hvala vam. Slobodno. Ovo je zbog bake. Pozvite baku. E, hvala vam puno, moja baka vas obožava. Hvala. I mene. Što znači... Ali zaista... Da baka ima dobro srce. Hvala vam. Zato što ja nosim zastavu ovi, zato što branite zemlju. I onda ovako... Hvala vam mnogo. E, hvala vam. I to jeste tačno. Hvala vam. Mi stariji umemo da osjećamo. Hvala vam. A ne moram da kažem šta od Rvanja očekujemo. I slobodnim i grčko-rimskim stilom, tako da vi momci znate šta vam je posao. Nije vam lak posao. Ali bez medalja, na koje god takmičenje dodete, ne vraćajte se. Hvala za trud, hvala za energiju, hvala za rad. Nadam se sad imate dobre uslove. Dobro, što se odbojke tiče, tu će nam lakše ići. Košarke malo teže, Dajiću. Pola odbojke je u redu. Pola odbojke, misli ženska odbojka nam je u redu. Kad kaže pola odbojke u redu, misli na žensku odbojku. A ovi će napraviti iznenađenje. Da. I karaciste su. Naravno. Pošto niste stigli da obiđete naš trener na centar, moram ja da se predstavim ispred Saveza i da vam se zahvalim na svoju podršci. Imao bi jedan poklon, samo da skratim, znam da ste gužbi i da ste trener. Ne imate, ali ovaj malo bukane sa spremio, Andres 50. Da, obuči da nam drži opet ove ručice. Hvala. Da navija za nas. To hvala mnogo. Ovaj samo toliko ispred sada. Hvala mnogo. Koliko ti treba, sekund ili pola sekunda da me baciš? Minut. A? Ne, odmerava se. Sekund, sekund ili pola sekunda? Zavisi. Od čega? Da, koliko je daleko? Koliko si daleko? Koliko mu dozvolio, da. Ali kažem, znaš kako, ja bi se izmakao da ne možeš da me dovati odmah. Znači, sekund i pol bi mu bilo potrebno. Sekund i pol. Dobro. Evo, se sviđa ovde da ja pitam ove devojčice ovde? Da se sviđa? Da. Je li? Da. Ja da čekam. Super. A karatisti su jači momci ili devojke? Bolji? Devojke. Devojke. Pažljivije, disciplinovanije, strpljivije. Dobro, karate nam je uvek mnogo medalja donosio. Hvala vam svima za trud, želim vam mnogo uspeha u budućnosti i duživo. Ovo su meni najlepše naše sportske prostorije koje imamo u Srbiji. A za 20 miliona, Siniša, nismo loše potrošili 20 miliona. Sad ovde ljudi mogu da stvaramo prave šampione za budućnost. Pa šta, da se obratim? Kome da se obratim? Novinarima ili njima? Sportistima. Sportistima se obratim, hajde.